važno, pre svega, jako mi je drago što se iz godine u godinu povećava broj i učesnika i posetioca koji dolaze na ovu motornu manifestaciju. Kao što smo rekli na samom početku i ranijih godina, trudimo se da pomognemo svaku lokalnu manifestaciju, svaku lokalnu inicijativu, dalje vezana za oblast kulture, turizma, poljoprivrede i slično. Mnogo je bitna stvar i mnogo je važno kada postoji samo inicijativa, kada lokalna zajednica prepozna značaj jedne lokalne manifestacije, nekog događaja, održavanja, festivala i slično. Mi smo tu da pružimo maksimalnu podršku, tu je grad Pirot da pruži maksimalnu podršku i nikada nismo pravili razlike između manifestacije koje je manje obima ili veće obima. Tako je bitno i za sve manifestacije lokalne, a nam je posebno drago zato što oblast našeg delovanja jeste i na neki način i gastronomija, učiti na festivalima, time podižemo na neki način udruženje žena da se takmiče i same domaćice koje imaju predivne recepte i ovo je na neki način i lokalna manifestacija, odnosno kulturni događaj za naselje, za selo, ali je pre svega i neki pomen jednog, ne mogu da kažem jubileja, ali jednog događaja nebilo koji se desio, tako da na neki način sva ta dešavanja skupimo u jednu cjelinu i kroz druženje, kulturni život i stanovnika i posetioci i oni koji dolaze gostiju, sigurno da su jako bitne ove lokalne manifestacije i nastavit ćemo sa tim. Da li su iz oblasti, kažem, kulture, sporta, turizma, poljoprivrede ili bilo čega, mi ćemo svaki pušiti i pušiti podršku i pozivamo i druge zajednice. Evo imali smo pred par dana razgovor u naselju Gradašnicu u selu, žele neku lokalnu manifestaciju, tako da obećali smo, potrudit ćemo se da i njim izađemo susret, da zajedno, ne ponavljam, zajedno organizujemo i lokalnu manifestaciju.